Što se mene lično tiče, ja u svojim prozama sramno ležim na psihijatrijskom otomanu i pokušavam da kroz reči dospem do svojih trauma, do izvorišta svoje sopstvene anksioznosti, zagledan u sebe. Ja nisam u mogućnosti da izmišljam, ništa ni užasnije od realnosti, to znam, ništa romanesnije, ali ništa ni proizvoljnije i opasnije nego pokušaj da se sredstvima literature fiksira ona stvarnost koja nas nije prožela, koju ne nosimo u sebi, patetično rečeno, kao rudari olovni prah u grudima. Jedino takvu stvarnost, takav svet sam u stanju da dodirujem, koju moram da iskašljem, da izrigam iz sebe. U svojim knjigama ja sam umjesto odgovora postavljao sebi samo nova pitanja, ali oslobodio sam se liderskog pritiska na sasvim starinski izgleda efikasan način, puštanjem krvi iz žila kucavica na mestu gde je taj pritisak bio najjači. Duga se mora završila i ja sam se osetio oslobođenim, kao posle buđenja iz košmara ili posle seanse na divanu psihoanalitičara, šarlatana. Naša sećanja iz detinjstva, smatra Freud, nemaju drugog porekla. Ona ne bivaju fiksirana u trenutku doživlja i onda ponavljana, kao što je to slučaj sa svesnim sećanjima iz zrelog doba, već se izmenjena, falsifikovana, stavljena u službu neke kasnije težnje izvlače tek u docnijem dobu, kada je detinjstvo već prošlo, tako da se ne mogu više strogo odeliti od fantazija. Fantazija tako povratno hrani život, ne samo literaturu. Dobar dan, izvinite, da li ste čuli za Bemovu ulicu? Bemovu ulicu, gde je to? Pa ovde negde u kolini, pre rata su bili posađeni divlji kestenovi ovde. Divlji kestenovi, mislim da znam ko je vaš ulica, pođite sa mnom. Tamo. Da, to je Hvala. ovo. To je ta ulica, gospodine. Hvala vam, molim. Doviđenje. Doviđenja. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Da li je ovo nekada bila kuća Adorda Sama? Da. A ko ste vi? Ja sam njegov sin, Andrea Sam. A ti si taj koji je kao mali jurio za suptimo devojčicu. Da, ja sam taj. Da li biste mi dopustili da se prošetam malo i prisetim se uspomena? Naravno, izvoli. Hvala. Hej, Sam, kako si izradio svoj zadatak? Ne znam, valjda će biti dobro. O čemu tu može da se piše? To je blesav. O čemu si ti pisao? O tome kako moja majka odlazi u bakšu, ja je čekam kraj reke dok mi creva zavijaju kao u gladnu kurjaka. Onda ona dolazi, to je sve. Opisao sam osmeh hleba u njenoj korpi. Sam, ti uvek nešto fantaziraš. Kakav je sad osmeh hleba? Šta ti to znači? Tako, valjda miris hleba. A o čemu si ti pisao? O tome kako se peče hleb. Kako se moja majka popne na tavan, donese brašno. Znaš već, stavi u peć hlebovi, posle ih izvadi. Eto, svi smo pisali to isto. Ti se jedini praviš važan. Gal, meni se jako piški, ali sam lenj da se pokrenem. Ovde u hladu tako mi je lepo da nisam ni u stanju da odem do WC-a. Ista stvar, bukvalno ću se upiškiti. A ti se opet praviš fin, WC. To se zove zahod ili klozet ili tamo gde i car ide peške. Zvono će da zazvoni i mi ćemo se upiškiti. Tačno tako. Barem sa mnom tako stoji stvar. Okreni se na stranu i piški ovde. Ja ću te zagoniti. Mislio sam već o tome, ali mogla bi neka devojčica da naiđe. Imam utisak da mi ne bi poteklo. Ti se, naravno, opet praviš važan. Ali sve jedno. Evo ti ruke i pokušaj da se pridigneš. To ti ne pomažem zato što sam ja jedini drug u cijeloj školi, nego zato što si meni piški. A ako zvono zazvoni, onda smo gotovi.
Sam, ti mokriš kao konj. Čini mi se da piješ kiša ovdje već čitav sat. Da li je već zvonilo? Nije još, ali to je po svoj prilici neka zabuna. Možda je gospođa Rigo sprečena nekim važnim poslom i joj je već zvonilo, a mi nismo čuli. A gde su ostali? Vidiš li ostale? Čuješ li neki glas? Ne znam tačno. Imam utisak da su već ušli. Zaboga, zar ti sam ne znaš da prekineš? Jednostavno, zaustavi česmu. Zavrni slavinu. Ja kad piškim pa neko naiđe, jednostavno se napravim da nešto tražim u žbunu ili iza drveta. A kad taj neko prođe, ja ponovo otvorim slavinu i dovršim. Zar ti se to nikada nije dogodilo? Ti piškiš, a neka devojčica naiđe. Ili gospođa Rigo. Ili bilo ko. Gal, hajde idi ti. Ja ne mogu na čas ovako. Moram da ispraznim bešiku, tu nema drugi. Sam, zar ti ne možeš malo da se nategneš? Idi ti. Evo imam utisak da će vodopad da se smanji. Ali sve mi se čini da se meni još piški. Evo, sad mi je lako. Ali šta se desilo sa kućom? Gospodine, šta se desilo sa kućom? Ovo je tvoj oca. A ko ste vi? Ja sam Danilo. Bio sam prijatelj tvoj oca. Kada smo izneli posljednji deo nameštaja, draga moja Olga, a to je bio onaj otoman u kojem pevaju federi, kuća se srušila kao kula od karata. Ne znam ni sam kakvim sam čudom uspeo. Hvala, gospodin. Sad nam je sve jasno. Posle toliko godina sve nestaje. Eto, vidite, na mom je uzglavlju izrasla jabuka, a singerica se pretvorila u boko ruža. Od kestenova pak nema ni traga. To je zato što kestenovi nemaju svoje uspomene.